Pod sloganom Hajka na smeće već 3 dana traje akcija čišćenja rajačkih pivnica. Lokalitet jako zanimljiv turistima privukao je i ekologi iz Novog Sada koji su već boravili ovde i nije im se dopalo kako se gosti odnose prema prirodi, pa su doveli volontere, pozvali meštane i dali se na prikupljanje otpada. Zaključili smo tokom te šetnje da je predivan jedan kraj koji je ugušen bukvalno smećem koje se ne odnosi već decenijama. Za ljude koji ovde imaju pivnice i žive od prodaje vina ali i turizma, pomoć članova Ekotopije bila je dragocena, jer sami nisu mogli da izađu na kraj sa smećem. U selu žive pretežno stariji ljudi i na njih nisu mogli da računaju. Svi u selu, takođe moja supruga i ja, imaju interes da očiste selo kako bi lepo izgledalo. Treba pomoći prirodi da se regeneriše. Ova akcija nam jako puno znači i drago nam je što su ovi ljudi došli da se s nama druže prvenstveno. Ja sam baš iznenađen da kažem, pošto je radni dan, pa mnogi rade, bilo bi još više ljudi, ali odazvali su se skoro, da ne kažem svi, ali mnogi su se odazvali, baš je super. I komunalno preduzeće iz Negotina uključilo su raščišćavanje šiblja i korenja na starom groblju, koje gosti takođe obilaze kada dođu u Rajac. Sekla sam po 25 metra, 30 drva na dan sama. I to radim sa zadovoljstvom, volim da radim, teški poslovi me opuštaju. Ova složna družina ljubitelja prirode ostaje još neki dan u Negotinskom kraju kako bi očistili zapuštena rečna korita.